Ok, ljudi, trebali bi upravo da smo live i zašto mi ovo uvek izađe? Žao mi ako vidite na koji trenutak moj početno. Zato što trenutno igramo Cupheada, kao što vidite. I da, nismo ga igrali. Davno. Davno, dođe vamo, ja sam malo više prelazio toga, tako da sad ćemo ovo. Ja sam čista nubara. Iju, šta je ovo? Imam charge. Ne, nisam ready, nisam ready. Kako ja biram? Aha, okej, imam ovo i... Ja ću radi... Super, okej, da. Aj, možda ovo. Okej. Back, to mi je shot B, znači shot B mi je charge. Šta ću ti? Prema. Samo vidim, ja bi radije normalan. Svarno? Da. Zapravo normalno znači. Okej. Nije baš najjači short, ali ajde. Idemo... Čekaj, sam vidimo, jel nam sve ekvipalo? Jeste. Okej, jeste. Evo ovog puta si. Koje dume, evo da. Eto nas. Dakle, trojku. Ja sve sjećam kjeca. Da, igramo preko džojstika, tako ako budemo smotano igrali, znajte, Filip je kriv, pošto oni tražili da igramo preko džojstika. Šalim se. Tražio sam da igramo. Da, ali da mi idemo. Samo vidim, dakle... Koji tajming? Dva puta! Samo da vidim. Dobre, stani. Dakle, ovako se dešam, ne, ovako skačam. Če, ja sam zaboravio što se dešam, što se skače. Opa! Možda ga privučeš. Ne. Znaš što se deša, bre? Desni, pri kec. Kic! A, okej. E, toliko od mene! I uskoro toliko od tebe. Stani, pa kako ja da... Htio sam da izađem, ljudi. To imam da kliknemo. Filme, moramo ovo precizno, pošto ako ti... Da. Ne znaš, dobro. Deš... Pazi. Okej, polako. Ja sam prešao. A, sinko. Ne, ovo ide do dna. Vrati se po mene. Možda se vraći po mene, Filipe. O, sine. Ne! Kako mrzimo ovo sranje. Ne psujem. Dobar. Ne, Filipe! Čuti. Ti ću, Mišu, valni. Čuti, ti ću. Ja sam se ovo... Ja nisam ni vidio koji sam. Da, i kliknuo sam da skočim i da ga dešam. A kako sam uspao to? Nisi gleda. Skoči, zadnji! Kako sam dobio damage, ja ne mogu da verujem. Ne znam kako. I kako sam ovo aktivirao, ja ne mogu da verujem. Pazi, ne znam da ubiješ. Ja sam zaboravio da ove stvari mogu da se pucaju. Ne znam da ga ubiješ. Ja ću da lopta ubije. To je toliko od Filipa. Pa čuti, no koliko dugo ja nisam igrao. Znaš koliko ja dugo ovo nisam igrao. Od prošlog videa. Prošle video je bio tipa prošlog veka. Tako nešto, da. Vrati se vamo. Ne. A kuće? Zbog tebe ja uvek dobijem damage. Filipe, požuri, možeš ovdje da dođeš. Ajde. Daj, kako ja dobi... Aj, jesam ja na desni. Gde si? Nisam tu. Njega ne smiješ da... Pazi ovog crvenog. Ja, ovo bi trebao... Da, obližavam pom... E, ovo je najtešli... NE! Jao... Ako sam se zezna. Ajde, okej. Pazi, ako pogode metu... Možda ih pucaš. Ne, sine! Ne! Hvala ti! Ne! Deš! Ja molim da smo isto vreme umrli! Jesmo. Če, ovo sad gledam replay. Nije replay. Nije replay, ali gledam kako ide stream. Opa! Okej. A, ovo sam ja. Ja sam mislio da sam ja plavi. Kad si ti postao magmen? Ne, ne sjećam se. Doći vamo. De?
Te, alo, alo, ludak. Pa, daj, brate, mili, on je fair. Okej. Daj, brate, mili, nije fair. Okej, čuvam to. To je toliko toga da mi ti čuvaš. Dobar, gledaj sad kad padnem na njega. Dobro, peri, brate. Joj, e, aj sad. Oj sa. Ne mogu te! Uspeo sam te! E, tebi sad stvarno nisam mogu. Nisi. Ovo je bilo do mene. Idemo, ne. Try reaction. Da, i ovdje smo dobili damage. Ne, samo sam ja dobio damage, nije fair. Daj, zašto dobio damage tako? Daj, brate, bili živ me. Živ me. Jel živ me? NE! Čuvajte tvoj brat. Ko? Ne znam. Ja ti nisam... Sani. Ono što možemo da... Perijamo, ne! Boli sam dugo, kako mrzim da igram sa joystickom. Ne sam kad da ono igram. Filipe! Požuri! E, ne mogu. Ne mogu ni ja! Sad, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ajde, više ubite ga. To je to. Zaboravio sam. Filipe! Brate, dobro, od sad ja ništa ne radim kad trkim. Da. Ba šta ti ovako ništa ne radiš dok igramo? Jedan. Ovo nisam ja. Bože, jesi. Onda, ne, ovo smo već igrao, sad, ovo sam ja već prešao. A ne, nisam na regular. Pošao ljube. Na regular. E, aj sada te. Idemo na najteži nivo, na regular. Jo. Sad da se sjetim. Živa vodo, živa vodo. Vamo, ovo, okej. O, sine. Opa. Ova mi krade poteze. O, sine. Pazi. Ne, sine! Jaj, ti gotovi prejak što je počelo. Pazi! Stani, mora te perijam, ne! A, ovo sam ja umro, ja mislim ti je umro. Da! Timing puta milion. A koji trenutak, bukvalno ono. Crkni! Ne, ja, Filipe, ne ja da crknem. Nemoguće, stvari nemoguće bilo. Dođi! Ti si onda crkla? Nisam. O, sine. Joj, sine! Imam jedno pitanje. Da? O kojoj bismo jednu igricu mogli igrati. I umori se! Umorio se! Znaš da imaš bombe? Stvarno, ko je dume? NE! Zamenjan je! Gledaj, smo stigli! Ne možem dobro! Mislim, ajde, aj pokušat ćemo! Gledaj, ovo ovdje dume! Znači, ja ga vama spamujem. Ko je? Odakle ti to? Imam! Ja nemam! Ja sam onda neko izbjegao kad sam... Ne! Pritisneš drugo! NEEE! Ne, pošao dugme. Koje dugme si ti pritisnuo? Ne možemo zabrati. Pokaži mi. Ovo! Dobro i? Dvojka. Samo ovoj, promeni se. Ja sam to radio, ali gledaj ovo, sad ću ti pokažem. Dakle, sad ću ja to da kliknem. Jedno. Pisat će mi, to je to. I gledaj, a dobro, da je to ga sad radi. Pazi ga se. Bomba. Ne. Nije! Ne! Kada se roka. Izašao sam iz mape! Ne! Sad sam ja za mape. Sine!
Ah! I ti si izašao iz mape. Christian Gay. Kako? Kada? Koji vek? Sada, 14. Puta milion. Danas ne! Jam! Izgledalo je ko da sam te jam ubio. Nisi trebao da rešiš tu pticu. Ali ima šanse bre! Nema šanse da sam uzmao nekako na tebi. Ne! Te ti! Te ti ti! Brate mili, koliko ti imaš! Što je ovo? Kada? Wow! Gle, beži bre, beži! Zašto je retrajo? Idemo još jednom, ajde. Ajde, idemo. Ti ostani tu, ti ostani tu. Zato što te prati. Ne! Toliko toga ima dobre predane. Što ima da preživim? Pazi. Ja idem odmah dole. Gore. Ma da! Da li je realno ova ptica me non skopa sa... Znači, čeću... Aaaa! Ne! A brate, bili! Non skop! Ti bi bilo zanišen... A non skop, brate! Gle, pticu non skopa! Saj, saj, saj! Umem ovako da pregovaram. Ovako, vidim da si dobar snajper. Ti bi igrala odnosno Fortnite. Izađi iz ove glupave igre i uđi u Fortnite. Tama bi nam dobro pomogla. Zašto bata... AAAAAA! Zašto? U rafalu je puća! Znaš da sam rekao? Zašto bata svoja jaja? Koji tamo? Šta bre? Kako je ta ptica postala voz? Imam par pitanja. Kveksit! Kveksit. Kveksit. Kvaksit. Kvakiti. Evo vam. Ovo sam rešio. Ovo sam rešio. E, www.blablabla.com. Ovo sam rešio. Ops. Ovo sam rešio. Ovo nisam. Šta je ovo? Run. Šta je ovo? Funhouse Frazzle. A ovo je Run and Gun. Run and Gun. Jo, sine. Ne. Ne. A, ja sam gotov. Brate, mili, ubi ovo čudo. Šta je ova stvar? Idemo iz početka. Šta je to stvar? Gledaš gdje, Zui, sad stani. Sad pucaš ovo čudo. U glavu možda ga pucaš, u glavu. Dobro, ne, gore. Trši, trši, gore, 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 brzo, brzo, brzo. Kako? Ubiće nas, Filipe. Dobro je, nekako smo... A, dole! Kada? Malo pre. Uj, ja sam joj nekako izbjegao. Sada se neko to... Gle sad ovo. Karma, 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 karma. Zašto je to tako jako? Što ja nemam to? Bez. Ti bukvalno samo iš... Da sam mrtvo nosim poljubac, znaš šta ti hoćeš, pazi, pucaj gore. Idi dalje, trči, Filipe, moramo da idemo. Sine moj. Sine moj! Filipe, patkica me juri, patkica me juri! To tako loše zvuče, ali nema veze. Za malo konj. Zašto ne može... Ne, sine, znaš koliko smo se mi vratili nazad, trči napred. Ne, ne! Ej, nisam te vidio! U hjedaru je moraš. Crkni. Trči, nikad nećeš stići ako se vratiš nazad. Nikad nećeš stići ako se vratiš nazad. Udri to čudo. Ja sam zaboravio. To ti kažem, bukvalno ono, ako se vratiš i malo nazad, ne možeš. Ajde, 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 ajde. Bukalo jednu pločnicu ti uspeš. Koliko toga? Imamo return. I da ovo je sam početak, ne znaš. Ej, ja hoću ovo da svičam.
Možda skočiš. Filipe! Patkicku ti tvoju! Ne želiš da znaš što to zvuči. Ma znam sam ti ko... Može poku da je. Ne, ubio me još jedan! Poljubac! Poljubac! A! Poku, poku moraš. Ja je preuzio šotku i punio je. Moraš ono tamo, moraš ono... Ma daj! Kada mi to kada sam zamorila? Ja moram da promenim loadout, znaš. Ti crkava i sad. Ubi ga! Pa gledaj šta mi je drugo! Beži. Zašto ja nisam pao? Ne znam, već ti mi. Za malo da crknem! A nije, nisam da hapem. Ne! Zašto ne treba? Brate, treba mi drugi loadout. Moram, ja ne mogu da ubijam tu patkicu glupu. Skoči vamo, ima tu da budu. Kontakte. Dobar, a kako je ti tako lagano da ubiješ? Skoči vamo, brzo. Zato što imam charge. Sine, sine, patkicu ubijaj. A dobro, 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 tu smo, tu smo. Crkni. Crkni. Pazi auto, auto! Slomio mi krila. Poljubio me. Ne, nećeš dobiti pusu. Šta? Šta neće dobiti? Pusa na hrvatskom znači poljubac. Znam. Kako ću ti krenu? Ne! Dala mi pusu. E, uzme si! Ne! Ja su mi sve rejde dali charge. Protiv nje. Ubi, ubi, ubi! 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 Znači ja sad imam ta... Dobio sam. Fuck you! Ništa. Trši, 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 trši pre automobila. Dobri smo. A, stigo. Jedva. A, sam stigo. Ne. Kako se osjećuješ da me ljubiš? To niko ne voli. Uspio sam. A tebe nisam smasio. Glupa zveza iz Mario! Nećeš dobiti. A bro, te vrate, ja nisam išao uopšte u šop. Šta hoćeš? Aaaa! Bum. Bum? Sad sam ja tu trebala prestati. E, exit u map, molim te. Iznervirali smo se. Eto ljudi, zašto ne igramo ovo čudo? Zato što smo nubovi! Ne, zašto smo nubovi, nego zato što je preteško. Idemo da izađu. Ti misli da nisi mogu. Aj vamo, aj vamo. E tu, ne. Čekaj, čekaj. Lober. Čiste imam! Svo vreme ja to imam! Pa jesam ti, ti si to vada vidio. Luda glavo, šta ja mogu da dobijem od tebe? T, H, R, O, O, bla, bla, bla. Ček, ček, ček. Shot. Shot tam je normalan, a ovaj će da mi bude ti. Bek, samo mi šta mi je čar. Pa ja! Pa jedino što imam. Pa to.
Idemo sad na patku. Može. To možno zvuči. Je. Pogledaj sad Filipe koliko to bolje sam zvuči. Idemo sad na patku. Je. Idemo da osvojimo tu patkicu. Do teka. Je Espanjol? Dole patkica. Espanjol. Dole patkica. Miloše. Op, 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 desi, bolan. Ovo može i kola da napada. Znam, ali... Dakle, samo skašemo, dakle... Sine, zjezli smo se. Sine moj, sine moj. Gore. Zašto tam narunjak? Filipe. Daj, to ja i uništi bilo kao nešto daje. Zašto uvek zeznemo? A znaš, da ti nema donišljamo ta plava čuda. Upali hiper na nju. Na šta je hiperši hiper? A da, krug. Koji bre krug? Šta bre? To je tvoj hiper. Urešio se. NEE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 E
Ne možemo. Zave sam prokušao. Brže, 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 brže! Uđi, uđi usta, uđi ta usta. To je gore strano. Ajde, Čofi, ja bukvalno ove stvari samo... Ne mogu mi ništa. A nema, šenci. Što toliko toga? Ne mogu ništa. E, to sam ja crkao. To sam ja crkao! Dobro, sad znam barem što da koristim, bok te mazga. Što je napalo spotku? Ne! Pile jedno! Wow. Koja to psovka, pile jedno. Kvočko, gotova si. Kvočko. Ah, šta ako nije kvočko? Čak niže! Baš ti hvala. Uvijek otiš, Čopi. Oma daj! Crkni tako bre! Ote, sam ja uradio! Ne znam! To može! To može, moram da testiram. Da crknem... Nisam mislio da i ti crkneš. Al' okej. To može! Kliknuo sam start! Ne razumijem. Samo sam kliknuo start, automatski. Ako postoji respawn! Gde sam ja? Dole! Dođu da crknem. Okej, sad start. Moraš oficijalno da crkne. Ima respawn! Ima respawn! Jel to glitch ili šta? Hoću da probam. Nemoj da crkneš i ti. Ne! Htio sam da probam. Crkne više! To meni kažeš. Šta sam ja crkao? Start, start. Ili bez start. Trougao. Pritiskam. Pričekaj sekundu, možda dve. Sad će se pojaviš. I meni iza samo meni to radi. Ajde, menimo se, brzo, brzo. Mislim da to samo meni radi. Niš, crkni. Nemo što da pobedimo. Ljudi, da smo respawn dugme. Da, to je magično proradilo. Se crka. Gore, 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 gore. Upravo si. Dobri smo. Udali smo tu patkisu po onome šta, zašto zaslužuje dole. Po čemu? Psst. Plašim se da pitam. Ja imam već spawn, Filipe, ne ti. Šta je zaboravio? Ne.
Opasni ti, opasni su! Gore, ja ću dole. Kod skrabre! Skreno biciklo na Rusiju. Ko je ono beš pucao samo? Ojme ne! Ajme meni! Ajme meni! Ajme meni! Ajme tebi! Ne, greška. Op! Sine! A da, ja imam oživljavanje. Zaboravio sam. Proći vamo. Nemoj me, nemoj me! Šta je ovo više? Nema pojma, pazi! Ja sam malo zapeo. Nja! Pazi! Šta je ovo? Brzo, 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 brzo! Kako sam ja sad da te oživim? Nema pojma. Ne! Ne! Ne, dobro smo stigli, dobro smo stigli! Ne! Ne! Ja ne mogu da verujem. I dalje jedan glavac. Ništa niko ne piše. Napiši barem ime, please. Napiši barem svoje ime. A to sam mi rekao. Crkni! Crkni! Crkni više bre! To meni kažeš opet. Ne. Dole! Dole! Kako? Lako. Fešta je bez tebe, ja ne mogu da se mi spavlja, to znaš. Gore! Loše. Nisam provjer koliko puta mogu da se mi spavlja u toku gejma. Ne nisi. Ja sam zaborav. Mi ne radi spavljeno. Ne znam, to je vjerovatno bio glitch. Nisam siguran. Ali imao sam li spavljeno neko vreme, vidjeli si sami. Trči, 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 gore! Jesi neko 100% vino! Čekaj! Čekni, čekni! Ne! Nisam tebi rekao da crkneš! Tako! Trči. Ne patkica. Go... A dobro, nema, nema, nema. Ovo je jako. Ne, ja ne smiješ da ga udariš! Pazi, hoće ti pojma. A kako sam to uradio? Nemam pojma. Zar sam toliki genijalac? A, ne! Kad sam je crkao, nisam ni vidio da sam crkao. Nisam ni ja. A! Ti si me bukvalno oživeo! Ja probudim i mrtve? Tebe da oživim. Dakle, ovo kad dođemo tu je pola. Shvatili smo. Run! Run and gun! Crkni bako! Bože, Filipe, možda samo da je preskočiš. Šta bre? Sve vreme možda samo da je preskočiš, gledaj ovo. Lagano imam 3 HP. Ti imaš, ti si bukvalno od 0 HP-a. Ne dodiruj, imaš samo 1 HP, ćut! To je toliko toga. Ne, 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 ne. Kako si ti? Ne, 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 nema pojma. Beži, ako ti obreš, ja sam mrtav. Ne, oživljuj me, ako ti obreš, ja sam mrtav. Ne, ne, ne mogu da te perijam dok si dole! Mislim dok si gore! Koja je to dimenzija? A on crkne uvek kada... I dalje jedan gledalac. Kemano jesi to ti! Aaaa, moraš na ove male patice. Si vidio ovo? Kako si ti to? Nema pojma, ne vidiš, sad se vraćam. Ako preziviš ti. Ne radi.
Ajde, sad. Probaj. Klikćem. Bukvalno ništa. Jel se ume? Ne razumim. Prevremo player 2. Nehma! Jednu rundu radi, jednu rundu ne radi, šta je to? A ne, i sad nemam dva puta se živim. Ne znaš. Ne možeš tu da, opet si na istom mjestu! Nije kao Super Mario! Ne! Opa, koji peri? Ne! Gdje si vidio moj? Dance, dance, still you're dead! Da, vama kao. Ja sam već dole! A zašto? Zato. Sad sam ja zbog tebe crkuo! Nisam, nego sam si ja oživeo. A kako si ja ono mešne stanem u osobima? Da se pomeram. Aha, tako. O? Kako sam je crkao? Abentrusom š. Š reč. Šranje. Šra. Ciger. N reč. Nije me briga. Ajde, Filipe. Ne mogu da spasim. Sad smo samo ti i ja. I ova je bomba! Exito map. Da. Igramo što je... Niko nas ne gleda! Nas jedan. Pa ćemo sad da streamamo Fortnite. Može. Uuu, ajmo ovo. Na regular. Juj, sjećaš se ovog? Sjećam se toga. Joj, ovo te žrtice, boga. Mislim, nije. Samo spamam četvorku, ne znaš. Sad se vidiš. Što traje? Jel to nešto ubrzava? Izla, ne znam. Gle, ovo sve vreme skače. Ja jako dužem sad, samo mogu ako točem vreme. Spamuj. Pazi, ovaj di možda te ubije. Ne, bolje ovako. Troll! Ako je troll? Ako je troll, brate? Što si derem? Nemam pojma. Ko je troll? Ma ne mogu da dođe do tebe. Nije prvo sam prvijel. Ajde. Lad nije odgleda. Mislim, nije registrovalo na vreme. Neće možda i ovaj odgled na nas ubije. Ne! Šta nam tu radite? Troll faco, smi se! Zabranjeno trolovanje ovdje. Nisi znao, a? Nisi znao da je zabranjeno trolovanje. Brate mi, znaš koliko je treško! Treško? Ja treško? Ne znam. I opet stigli došle! I puši cigarete još! Cigarete misli lete. Troleru. Nema da smo i ja i ti, ti gore i ja dole. Mislim obrnuto, ali ne. Gledaj, gledaj! A gledaj! A gledaj! Ne mogu i ovdje se vratiti. Filipe, stani. Ti se brani, tako je, znaš. Zavisi gdje šta nam bude bacao. Okej, mačke su zapravo lakše. Da, dobro. Ubijaj ih, ja i... A ove stvari se mogu ubit! 100%. Mačka ti mi! Šta je ovo? U, razbio sam ga. Ne! Nije osu. Ja go jako... Udario sam se! Gle tu facu. Tu te vrdu facu neznanja. To tvrdu faco besa. Crkni. Ajde, branite. Crkni.
Cepi. Ne možeš da se odbraniš od mačaka. Cepi. Ej! Toliko tamo. Zar mi to da? Daj. Amator! Miloše. Miloše. Šta se kaže? Hvala. Kaže thank you. Kaže tank. Kaže tank you. Ja sam magično umra. Bez razloga. Pa udario si. Retry once again. Ura. Zašto ovak tu umiramo? Najdalje. Filipe, ti možeš da preživiš, znaš. Znači, da god se zbilo, ti možeš da preživiš. Pazi se, troll face! Trolleru! Ti! Trolleru jedan! Osjeti moj bes! Eto ga, osjetim ga. I to veoma puno. Znaš da ti imaš power? No. Zašto ti umreš kad i ja? Ja ne mogu se ni spavnujem za to! Ta pasa trolera! Da li rada si pokušao da ga perijaš? Op! Spasavaj mi! Ja bukvalno imam samo... Koje vreme? Ajde, Filipe. Poreći jedan. Propušli poziv. P kao pazi. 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 P kao p-p-p-reč. P-p-p-p-ružna reč. Puška. To nije ružna reč. To je divna reč. Puška! To je divna reč! Okej. Pušu da se respondiš. Neće. Kad se to ne pogledaš, neće. Ide mi! Ide mi! A! Da, to mogu izgledati jednom u dve runde. A! Ej, pa... Kolicno mi je palilo! Ljudi, da vam se svidio ovaj video. I, osnovno koji video, bre, ovo live. I da, ne vjerujem da ćemo više gledati kapke, da, znate već zašto. Da. To se vadno sam shvatili. I jel, sam prošli 40 minuta. Na igranje igre, a ništa nismo uradili, tako da mogu da vam kažem, čao.